Bratine moje, za najpovoljnije i najjeftinije igrice ikada posjetite Instant Gaming. Link se nalazi dole u deskripciji. Tako vam kažem da od svakog bloka u Minecraftu mogu da napravim pickaxe, da li biste mi povjerovali? E pa pazi ovu buraz moj, prvo odradite 3 sekunde challenge pa ćete tek onda da vidite šta i kako. Znači, u roku od 3 sekunde morate da lajkujete video, da lupite subscribe i da upalite to zvonce. Ko uspije neka dole u komentarima napiše hashtag jesam i postoji mogućnost da neko od vas dobije srce na komentar. A što se tiče odbrojavanje počinje upravo sad. 3, 2... Jedan, gotovo, ko je stigo je svaka čast, ko nije više sreće drugi put. Uglavnom, buraz moj, pronašao sam brutalan mod i odlučio sam da vam ovo svima pokažem. Znači, pazi ovo, brate moje, halo, ako se ovo nekom ne svidi, znači, ukoliko ovaj video neko ne odgleda do kraja, pa on je budala, pa on ne zna šta propušta. Znači, pazi ovo, buraz moj, na primjer, evo ovako, idemo prvo da napravim crafting table, znači, samo sekunda, i da napravim stikove, i gledaj sad ovo, nemam, na primjer, drveta, znači usred ničega sam buraz moj, pazi ovo, znači uzimam zemlju, znači dovoljno mi je 3 komada zemlje, gledaj, halo, sprijem se burazeru moj, gledaj ovo, dirt pickaxe, halo, hashtag što ne prodalo u komentarima. Da li ste se ikad pitali kako izgleda, znači, pickaxe od zemlje? E pa buraz moj, izgleda upravo ovako, malo liči na wood pickaxe, ali o tom potom. E sad, želim da testiram, znači, brzinu ovog pickaxe-a. Kakav je on, da li je dobar, da li je loš, razumiješ ovo ono. Međutim, da bismo to testirali, moramo prvo da odijemo logično, znači malo ispod zemlje i da nađemo kamen. Kad smo pronašli kamen da vidimo, znači hajde, šta je ovo bola? Ma šta je ovo, pa brže bi ja rukom iskopao, moj brate. Ma moj burazeru, pa šta je ovo, ali dobro je, znači dobijamo čitav blok, to je bitno, ali da je sporo je, znači ima strašno, brate moj, a stani, a šta ako pokušam da napravim možda pickaxe od pijeska, da li je to moguće, ja mislim da jeste, sad ćemo da se uvjerimo, znači ono laganice, lajkujte video, halo, znam da još ti uvijek nisi lajkao video, tako da lajkuj video burazeru moj, znači odmaj sad, e da vidimo, da li se može napraviti pickaxe od pijeska, ja mislim da može, to je to, brate moj, ma pogledaj ti pickaxe od pijeska kako izgleda, mogu vam reći da izgleda brutalno, znači izgleda mi ljepše nego dijamantski, halo, šalim se, balan, će izgledati ljepše, da vidimo kakav je ovo pickaxe, znači idemo laganici, a upa, dosta je bolji nego ovaj od zemlje, razumiješ, znači dosta je bolji, ovaj već razumiješ, obavlja posao, tako da ovaj se možda i može porediti sa wood pickaxom, nemam pojma, ili možda čak i sa kamenim pickaxom, ne znam, znači ajde vidimo, ajde, ma spori on, znači stone pickaxe je dosta brži, ali imamo se da je nekako, ovaj, razumiješ, ovaj pješani pickaxe dosta brži nego drveni pickaxe, znate što vam pričam. Znate šta ću sad probat? Sad ću probat, buraz moj, da napravim od šljunka pickaxe, halo, ako to mogne, pa to je to, brate moj, pa to je to, gdje mi onaj, jao, pa ja sam konj, pa ja sam majmun, pa nemojte se pitat što znam, zaboravio sam buraz moj crafting table, ali ne vraću se ja nazad. Jo, pa sad mi pade nešto na pamet. Hajde da probamo napraviti, znači, pickaxe od crafting table. To ćemo malo kasnije, samo sekunda, da prvo vidimo da li ovo radi. Znači, da li ovo radi, hopala, ma radi, ma to je to. Gravel pickaxe je tu, burazeru moj, da vidimo kako on kopa. Kopa buraz moj, znači kopa, da vidimo kamen, da li je sad, samo sekund, burazeru moj, da li je brži ovaj sand pickaxe ili je brži gravel pickaxe, znači sad je to pitanje. Ovo je teško procijen, znači teško je procijen, brate moje, ali bilo kako bilo, opet da kažem, vi pišite dole u komentarima vaša mišljenja, a sad ću da probam da napravim, znači, pickaxe od ovog crafting table, znači, crafting table pickaxe, halo, ako to mogne, joj. Imam osjećaj da je ovaj gravel pickaxe dobar, znači, za cijepanje drveta, znači, pazi ovu, kontam da je dosta brže nego običnom rukom kada vi idete, okej, imam sasvim dovoljno drveta, idemo, znači, trenutak istine, ovo ako mogne, ajoj, znači, prvo ćemo malo stikova napraviti, to je to, hopala, aj molim te.
aj molim te, jel hoće? Jao, pa neće, pa što neće, pa, pa halo, pa halo, budaletino. Eee, razočaruo sam se, gotovo, gotovo, znači, gotovo, razočarenje je veliko u mojim očima. Iz nekog razloga ne mogu da napravim, znači, crafting table pickaxe, ali bilo kako bilo, što ne ulazi u game mode, kreative, sad ste sve da vidite, braćo moja, zašto ovdje ulazim? E, pa zato, dobro, obratite pažnju, dobro, obratite pažnju, sad samo sekund. Ljudi moji, pogledajte ovo, halo, halo, melon pickaxe, pa halo, pickaxe od lubenice, brate moj, apple pickaxe, znači pickaxe od jabuke, pa, pa ovo je, pa ovo je, ovo je ono što je men trebalo, razumije, znači, pa jedva čekam, pa TNT pickaxe i ovo ćemo sada probamo, znači, da vidimo još šta ima, cake pickaxe, znači i ovo ćemo sada testiramo, znači, laganici, idemo u burazeru, idemo, game mode, survival, znači, da vidimo kako ovo kopa, ajmo sad, ajmo sad. Ono što sam primijetio jeste da se dosta brzo troši ovaj melon pickaxe, ali, ali isto tako da je prespor, znači on je prespor burazeru, znači pa, pa dirt pickaxe je dosta brži, dirt pickaxe je dosta brži, da vidimo apple pickaxe kako će da kopa, ajde, hajde, hajde, i jao, pa i ovo je sporo, znači, ali zato zemlju, zemlju zato razumiješ lagano izmajnuje, ali što se tiče kamenja, znači, ma ne te uri, ne te uri, da vidimo, au, au, pazi emerald pickaxe-a, pazi emerald pickaxe-a, pickaxe kako ri, ma on je jači od dijamanta, ma on je jači od dijamantskog pickaxe-a je životan. Znači braćo moja, pazi ovu, pazi ovu, kakva je ovo brzina burazeru moj, ma šta se ovdje dešava, pa, pa halo, stan da vidimo ovako, samo sekund, idemo, znači idemo creative i idemo diamond, znači diamond pickaxe da nađemo, to je to, hopala. E sad da vidimo buraz moj šta je brži, da li je brži emerald pickaxe ili diamond pickaxe, okej, ovo je diamond, dobro, da vidimo. Vidimo, uhu, au, pa tu su, tu su, ne znam šta da vam kažem, ne znam, tu su jedan i drugi, čak mislim da je malo bolji, znači, ovaj diamond pickaxe, ali o tom potom, bilo kako bilo, ovaj pickaxe me je, ono, pozitivno iznenadio. A sad je vrijeme da testiramo TNT pickaxe, znači, da vidimo šta on sve može, ajde, ajde, au, au, brate moj, šta se desi? Au, šta bi jebote sunce upije, pa, pa ovo je brutalno, pa ovo je brutalno, stani moram da uzmem još jedan, znači moram da uzmem još jedan TNT, hajde, hajde, to je to, znači laganice, gledaj sad ovo buraz moj, gledaj sad ovo, op. Ne, ne, sad sam se uvjerio da je TNT pickaxe najbolji pickaxe, ali da ima jednu manu. Koju manu? Evo sad ću vam pokazati još jednom, znači idemo TNT pickaxe, to je to. Kada ja pritisnem sad desni klik buraz moj, on pukne, razumiješ? Znači, pazi ovu, pazi ovu. Al, zato dobijem ja po fino ovdje materijala, znači pogledajte vi šta sam samo stona dobio, šta sam samo zemlje dobio i šljunka buraz moj. Tako da mislim da je TNT pickaxe brutalan, ajde još neki pickaxe da testiramo, znači čisto reda radi, čisto reda radi, buraz moj, da li ima pickaxe neki od stakla, ja mislim da ima, znači ja mislim da ima, samo sekund, da, da, evo ga, buraz moj, znači hopala, ovo je pickaxe, znači od bijelog stakla, ajde da vidim, ou, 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 šta bi ovo, sunce ti je, ajoj, izvinite, braćo moja, ajoj, pa jeste vidjeli ovo, pa lajkujte video ukoliko ste vidjeli. Znači, jel mene neko sprda, stan da probamo da li imaju veze kakve ove boje, razumiješ? Znači, ovaj je zeleni, tačnije, ja, ovo je neki lime glass pickaxe, ovo je yellow glass pickaxe, znači ovo je žuti, okej, okej, kratko traje, znači kratko traje bukvalno, ali kopa prebrzo, znači, ma ne, ne, ovo je strašno. Ovo je strašno kojom brzinom kopa, buraz moj. Da vidimo, ima li još šta da nismo testirali, znači još kakav pickaxe. E, halo, za sad mi se najviše sviđa TNT pickaxe, ali opet kažem, stan, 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 ovaj mi se neki sviđa extreme pickaxe. Da vidimo kakav li ovaj, kakav li ovaj, ajoj, ajoj, šta je ovo? Ma ne, ajoj, ma ovo, ovo nije humano, ovo nije humano, braćo moja, pogledajte ovo. Ljudi moji, ovo je najbrži i najbolji pickaxe ikada u Minecraftu životam, kako li se on pravi, buraz moj, znači kako li se on pravi, nemam pojma, ajoj, ovaj mi se sviđa, znači najviše do sad, najviše do sad od svih mi se ovaj sviđa, znači ovaj extreme i TNT pickaxe, da vidimo dalje, da li je to to, pa u suštini to je to, buraz moj, uuu, stani, stani blaze pickaxe i ovu moram testirat, ajoj,
A joj, pa nije nešto ovaj Blaze Pickaxe. Znači, ovaj Blaze Pickaxe mi iskreno nije nešto. Mislio sam da će dosta biti brži, međutim, nažalost nije, ali zato ovaj vidio ovog buraz moj, halo. Sve u svom braću moja, obavezno mi dole u komentarima pišite koji je po vama Pickaxe najbolji, najbrži i najjačiji. Znači, koji bi vi najprije koristili u Minecraftu, znači od ovih svih ovdje koji trenutno imam. Opet da kažem, znači, po meni je Extreme Pickaxe i TNT Pickaxe najbolji, ali o tom potom, razumiješ, ne može se svakom sviđati isto. A ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, veliki pozdrav, što vam te vidimo, se čujemo uskoro, boj!